Pred nama je mnogo izazova. Ja sam gotovo siguran da ćemo uspeti da sačuvamo mir i stabilnost. Ali naša vojska je garant tog mira i stabilnosti. Naša snažna i naša jaka vojska. A bez ljudi, bez vas, dragi oficiri, naša vojska ne bi mogla da postoji. Možemo da kupimo šta god hoćete na svetu. Vi ste ti koji činite tu vojsku. Vi, vaša snaga, vaše srce, vaša ljubav prema našoj otadžbini. Zato hoću da kažem veliko hvala vašim roditeljima, vašim članovima vaših porodica, vašim suprugama, vašim sestrama, braći. Da im kažem hvala što su izdržali teške trenutke kroz koje ste prolazili. I ne brinite, bit će ih još mnogo. Ali sam siguran da ćete uvek na najčasniji način da obavljate svoj posao, da uvek budete na usluzi svom narodu i svojim građanima.